Znači ovo se podiže, to će ovako da bude. Eto, to je to. Još jedna kukicu da gledam. Ovaj koper bi išao ovde. Ne znam da li ovako da stavim. Neće biti problema, ovo neće da... Neće. Poneka ide ovako, malo podignut ili ništa. Ovako, tu. Da, samo tu da se... Dobar dan, kako ste dobrodošli? Jeste dobro? Pa dobro. Pa na čemu? Sledeće biće... Jeste proterirano se postanstvo malo pre, jedni kaže, smo na Kosovo za odgovor. Dobroveče. Večeras imamo priliku da vidimo deo stvaralačkog opusa dva umetnika. Uživat ćemo kako u likovnoj umetnosti, tako i u filmskoj. Dobrodošli na izložbu slika Bratislava Anđelkovića, poznatiji kao Brata iz Vučija, i projekciju dokumentarnog filma Nebojše Ilića Ilketa, Kamen drevnog snilača. Namera nam je da svi znameniti centri kulture u Srbiji, a i šire, već imamo ponude Hercegovine i Bosne da nastupamo, da svaki kulturni centar u Srbiji će imati tu privilegiju da na jednom ogromnom pergamentu bude napisano da je slika upravo nastala u tom prostoru i ako Bog da će, sigurno sam, sledeće godine otprilike ovo vreme planiramo da završimo triptih u Leskovcu i da ta slika ode u manastiru Hilandar, ovo će pokazati. To je ovo što nastaje pre početka filma. Znači u svakom kulturnom centru, muzeju i hramu kulture gde je odstremo, radim po pola sati ili sat vremena. To sve snimamo, naravno. To se sve snima. Tako da sad, evo, iskoristit ću priliku da nećete se ljutite da... Evo, ja ću vodu slobodno da od ozgo da polijem. Evo, vidite koliko je želitet. Evo, dođete, možete da vidite slobodno, nije nikakva problem. Evo, voda stoji od ozgo. Ono što je zaključak i što je suština umetnosti i poruka ovog filma je da umetnost ne prepoznaje granice, da je iznad svakodnevnih dešavanja u svetu i da ne deli ljude nikakve verske, nacionalne, da ne može rasne osnovi. Znači, vidjet ćete u stvari film o čoveku koji živi u umetnosti. Ja ovim proglašavam izložbu otvorenu i zamolila sve da pogledamo film. Još nisam slikar, a da li ću i kad da to postanem, ne znam. Bitno je da ja stvaram.